slika ovde, kako je neko vas uzivao pogrbine nebude. Evo šta kaže, ovaj čovjek te malo pregovorio. Kaže, Andrej i Danilo, to su moj brat. Moj brat i Danilo, to je moj starist. Donađen je u šaku, kao da da. Dakle, to je čovjek koji želi da mi ubije dete. To je čovjek koji želi moje dete da bude ubijeno. Dakle, nisam vas razumeo, zašto mi dobacujete? Zašto mi dobacujete što želi da mi ubije dete? Nije to rekao, nego je rekao da završi u šahtu kao Gaddafi. A ne znate kako je Gaddafi završio. Sram vas bilo. Sram vas bilo sve.